Evo nas ljudovi sada u Caribe Bay, pogledajte kako ovo izgleda, brutalno. Znači pogledajte ovo iza, ne znam sad tačno kako može da se, da li može lepo da se vidi, ali ogromno je. Snimit ću vam par ovako stvari da vidite. Doduše nije nešto mnogo jeftino, 39 € je ulaz po osobi. Imate ceo dan, znači došli smo oko 11, imate poredu 6 rade, možete da uzmete i ove ležaljke i sviđa mi se što ima vamo kao set, to je onako baš dobra stvar. Idemo sada malo da se brčnemo i idemo da vidimo još par ovako atrakcija. Vidjet ću šta mogu da snimit ću, ako ne može, ne može, šta rej. Znači evo, jedan od lepših delova Caribe Baya, pogledajte kako izgleda. Iskreno, ogromno je. Prešli smo sve tobogane, sad je već negde oko 2, mada moram vam reći da ovako kapetana niko nema. Gde ćemo kapetane? Hoćemo u Koralovo. Idemo sada da nađemo negde da jedemo ili nešto. Evo čujete brata mog Italijana. Tako da ocena za Caribe Bay nekih 8 od 10. Dosta dugo se čeka. Prelepo je, znači jako su lepo napravili sve šta je. Ali ono, bio sam u Petrolandu u Srbiji i mogu vam reći da su bolji tobogani tamo nego ovde, mada i ovde nije loše. Tako da idemo sada nešto da hasnemo. Evo Leona hoće da ovo pokuša da ulovi stiča, šta ćeš? Ne, ovo, še bliže da prebacim ga samo. Misliš? Pa možda. Ali pazite ovo, molim vas. Vin, no vin. To je ovo. Idi. Ne, mora biti blizu. Njega ćeš? Da, probaj. Ajde. Iako je ružan. Ma, nema od toga ništa. Ma da, ma ispusti mi. Može ovog crvenog stića da probam? Super Mario. Ide ti vreme. Čekaj, levo, desno. Tako. Malo je previše tu, trebam ga za glavu. To je ovo kako si ti rekao. Previše je bio pored. Ali moraš brzo. Čekaj, a vi kako se ovo mrda, Ajde. Pa je zato sam rekla Super Mario, ali manje. Napravam ponovno samo. Nema više, nema. Sad idemo ljudi moji na jedno mesto. Nemoj da paraš, molim te. Gde ima McDonald's pizza, znači u Italiji. Italijani na aparatima. Znači šta se ovo dešava u Italiji, ja ne znam, ali dobro. Idemo da probamo McDonald's pizzu i jednu normalnu pizzu i idemo da vidimo da li valja ili ne. Tu su pice, tu je Cola Zero, najbolje piće ikad izmišljeno. Ukinuli su nas. Da, nije 500 ml đubrad Italijanca. Uzeli smo jednu kapričozu, jednu McDonald's pizzu. A ubaju. Ok, ova izgleda brutalno. Ali volio bi da vam mogu preneti miris ovoga. Kakav je pomfrit? Odličan. Kao da su stavili... Rekla ga je vjerojatno ulju i onda samo istresla preko. Ali pogledajte, šta je ovo?
viršle. Hrenovke. Kako ovo može da bude u Italiji? To ti žele pokazati šta je smeće. I onda narežu hrenovke i stave pomfrit. Da, pa zato je McDonald's. Hrenovke, pomfrit. Šta je to? Neki kupus. Daj, nema me zajebaš kakav kupus. Nije luk, ne može. Kupus u kapričozu, šta? Pogledaj testo, bajo. Izuva. Daj, probaj. Evo, i koja je ocena? Inače, tu smo seli, ima kao neki mali trgić, nešto. 9 od 10. Toliko dobro. Testo je jako fino. Sir je mozzarella. Sve mi je fino, ali nešto mi fali. Fali ti pomfrit i viršle. Ajde vidimo sad kakva je ova pizza. Pa nije mi nešto, iskreno. Pomfrit mi je bolji od pizze. Testo je fino, ali sve ostalo mi se ne sviđa. Nekako mi je preblago. Vjerojatno je fora kao da je katastrofa. Pa ali okej, nije loše. Svuda u svijetu isto, ne. Da. Evo nas ljudi, treći dan ovdje u Italiji, a danas idemo u neki muzej, muzeo, tako se nas zove, gdje su kao praistorijske životinje, modeli dinosaurusa, fosili, neki nešto ogromno izgleda. Tu je na nekih 15 minuta bajsem, a uzet ćemo opet rentovane bajseve ovdje iz hotela, pa ćemo da odemo da vidimo na što to liči, kako to izgleda i to sve, da vidimo da može da se snima i to. Ići ćemo malo da ronimo, da tražimo neke školjke i tako to, tako da to ćemo snimim sve sa GoPro-om. Ajmo, familija na plaži, tu je oprema, tu je GoPro i idemo da vidimo da li ćemo da upecamo neke zanimljive školjke, snimit ću vam to i da vidimo kako izgleda more, da kažemo, ispod onoga što se inače vidi. Doduše, jučer smo nešto sitno ronili, nema baš nešto da se vidi, ali vidjet ćemo. Jedi školjke, mrale! Stigla klopa. Pomfrit je predobar. Jel ko McDonald's? Kao domaći naši. Da probam tvoj. Burger. I veliki su, nije McDonald's. Ha, šta ja znam. To izgleda bolje. Nije se pao. Izgleda dobro. Evo po sosovek. Šta ćeš? Majonez. Ja mislim da je ovo jedina devojka koja jede pomfrit uz majonez. Remulada. Najjača stvar u Nemačkoj. Ja ću uzem kečap, standardna priča. Uzeo sam, znači kečap i neki aioli, nemam pojma šta je to. Onaj majonez i kečap. I iskreno, malo je skuplje nego što sam mislio. Koliko je nas izašlo? Oko 32 eura, 32 jela. Što je, onako, nije baš jeftino, ali do duše uzeli smo i piću i pomfrit i burger. Tako da, sad ćemo imamo kako je. Izuva. Inače ovaj aioli je lunica, obavezno probajte. Kao majonez, puter i baby luk. Ali ovo prvi put jedan smash burger, ispostavili su u Italiji i mogu reći da je stvarno bomba, jer su tostirali, znači ovo zaista kida. Iznenadio sam se, stvarno je baš dobro.
Mislim da ono, šta Italijani znaju burger napre. Evo sada ćemo želato da uzmemo. Ja ću uzem 4 ove. Šta je Malaga? Ja ću taj Pino Pinguino. Šta je to? Kao Kinder Pinguin. Ok. Pino Pinguino, lampone, Kimbere, tiramisu, and jogurt. Što izgleda dobro. Thank you. Ok, uzeli smo znači sladoled i što je najgore, mislim što je najbolje, nije ni skupo. Znači 6,5 eura, 4 kugle. Ja se sjećam 2012. sam išao u Crnu Goru i bilo je kugla euro, a ovo je 4 kugle 6,5, nije mnogo skupo. Skroz je prihvatljivo. Inače jedna kugla 2 eura, 2 4, 3 5,5. To tvoje izgleda malo shit, ali ne zna se ko je doca. Nažderali smo se ljudovi ko konji, sladoled i kidalica. Mogu opušteno kažem da je možda čak i najbolji koji sam ikad jeo. Drži ovo što sam mi ovo. Da pojedeš. Ne mogu. Ja ne mogu. Znači ljudi, ja konj od 100 kila, 185, znači prejeo sam se. Sada ćemo malo da odmorimo i onda idemo znači u taj muzeo, kako god da se zove, idemo u Jurassic Park bio. Ok, ljudi moji, došli smo u muzej. Nažalost, džabe smo dolazili, mislim džabe. Nema dinosaurusa i tako tih gluposti, već su promenili, sada je nešto Picasso, neka njegova umetnost i tako to, tako da nisam neki od umetnosti, ali ajde da vidimo kad smo već tu. Ako je ono umetnost, ja sam bolje od Picasso. Eto, ne znaš ti šta je umetnost. Ovo, ja sam sama Picasso. Pa kako ne razumeš, ovo su ti ljudi. Ali, okej, to je bilo 1.8.57 godine. 57. A je, ovo mi sve sviđa. Razumeš? Konj i čovjek. Da bi dete od 3 godine bolje obojalo. To svaki pokušao nacrtati pa se naljutio i pošarao, onda je usavršio. Veruj mi, nije lako nacrtati konja. Znači ja da nacrtam konja, više bi ličio na govno sa 4 noge. Ja mislim da je svaki put pokušao nacrtati i onda se naljutio i pošarao tu sliku. I onda je jednom usavršio. Da. Znači ovo su mu stepovi. Doduše ovaj prvi mu je bolji od drugog. Tako da nemam pojma. X i to bi značilo 11. A ovo X i I. A to mu je 13. To je 13. pokušaj. A ovo je 9. Znači 9 bolje nego ovih kasnije. Aha, ovo je najnoviji. Ovo je 10. Šta je ovo? Neki minotaur koji nabija... Bik neki... Nabija, kao rodeo, vidiš kao. Ovo je cool, iskreno slika. Ovo je već sada... Wow, ovo smo mi na plaži, ovo je, ne znam. A s druge strane, ovo mi se sviđa. Da, ovo je do jaja. Ovo je ko Zoro neki, a? Tako izgleda.
Ne znam da li ste gledali crtani Zoro. Ovo, brate, ne razumem. Kao da je pokušao da nacrta neki Koloseum ili nešto tako. A si izvalila da uvijek istu facu crta. Pa, talijansku. Znači ista faca, isto. Ovo je okej, zato što to jeste umjetnost. Sa linijama je napravio cijelu sliku. Evo, ona zna da je to umjetnost. Pravi umetnik, jel? I ovo se duboko je. Tura prst u nos. Brate, koliki nos ima sunce, ti poljubim. To je karikatura. Ovo se meni sviđa, ovo mi je baš ekstra. Ovo je ovo. Ovo mi je, brate, kao, ne znam, kad sam bio mali, bila je ovaka neka emisija gdje su pravili sa sunđerom ovake slike. Jesus, gdje se Jesus? Koliko tu ima, brate? Šta je ovo? Ovo sam ja crtao u 5. razredu osnovne. Ne, kao mrtva priroda. A da, pa vidiš, to je i on isto kad ješ u školu u 38. Evo još jedna mrtva priroda. Pa ovo sve mrtva priroda. Ovo mi je iskreno cool. Šta je ovo, brate? Ovo je kad je ono poslo lud, a? Kad je krenuo ove ludorije da crta. Ne. Ovo ti je, brate, šta je ovo? Zavolčić neki sa bradom. Ove slike mi sviđaju iskreno. Ovo je baš dobro. Pogledaj, baš cool. Ovdje je sve dobro sem face. Faca je malo cringe. Ovo se sviđa, neke veštice, nešto ne tiče. A ne, to ti je Harry Potter, onaj Quidditch, znaš. On ti je smislio Harry Potter pre Harry Pottera. Ovo ti je kuvalo za vodu, on je smislio. Da. A viš kako je ovo je iskreno, ovo je baš cool. Pogledaj, kako je napravio ovo kao da razdeli sliku. Pazi ti kako je to nacrtao, brate. Wow, ovo je iskreno baš dobro. I vidiš i ovaj papir kako je, kao da ga je nalepio, ali nacrtan. Baš cool. Ovo je malo cringe. Znači, uzme, ima znači neku, da, verovatno je učio nove tehnike. Ima neke brutalne slike i neke, bože ti sačuvaj. Ovo je retardirano, ali mi se čak i sviđa. To je nešto ono što da staviš na tetovažu. To na tetovažu. Ovo na tetovažu. Pa vrate, ja ako ovo vidim neko da nima ovu tetovažu, bežat ću od njega, vrate. Ovo je cool. Venecija. Evo ono njegovo. Brate, šta je ovo? Ovo je cool. Evo, šta bi ti rekla da je ovo? Ovo bi rekla da je Jel da ono? Ovo? Da. Ja ovdje vidim majmuna. Kako majmuna? Pa ono sa velikim nosom. To mu je nos, ovo su mu oči i ovo uši. A šta ti vidiš ovdje? Ja vidim nekog malog vanzemaljca koji pušta neku svjetlost krakove tu. Ovo su moći. Bajo. Ti si spržen. Ne znam, nekako ove, brate, slike nekako me čine uznemirenima. Baš neke čudne slike ima lik. Da, ovakav stil mi je brutalan. Ovo napravio crno na belom platnu i onda je odlučio napraviti belo na crnom platnu. Bolje ovo. Daleko. Ovo ko ja kad crtam na asfaltu kredama. Ali ja sam došao po dinosauruse. Možda sam se zato malo razočarao pa ne gledam ovo kako bi trebalo. Jer ipak je ovo Picasso. Dobro, ovo je sve taj stil. Milion takih crteža. Znači baš je gotivio rodeo, jel? Šta piše ovdje, brat? Evo nas ljudi na drugom spratu, to jest na 4. Uj, čoveč. 1905, brate. Što je najče tad je bolje crto. Jel da? To je koristio samo olovku, odnosno samo ugljeni, ali nisu još otkrili olovku. Ovo je dobro. 1905, brate. Čak i ovo je dobro. Ovo je sad već umjetnost. Opet s linijama radi. Da. Ja piše koja godina je? 1905, sve 1905. A ovo buraz, šta se ovdje vidi? Tu je crtu lijepo i onda je poludio. Da. Ali vidi ovo. Ova je dobra. To ti govorim, celo vreme. Pazi, ovo me ruku bajo, pa vam joj. Ovo ti je ono iz spota Buđav ljebac. Buđav ljebačik, pogodi šta imam za večeru. Buđav ljebac. Ovo su već fini. Uj, to još starije. Znači prije je bio normalni i bolji umjetnik. Okej. Pa tako su žene prije izgledale crveno na obrazac. I nije ovo liči na tebe. A brate, Aj, stani kraj njega. Pogledaj, molim te, pogledaj kolika mu ruka, pogledaj glava. Stani ruka mu veća od glave. Da vas snimi, misli se. Ovo je valjda kada je učio da slika face. 51. Znači on što je stariji to je gore crto. Brate, šta je ovo, molim te.
Ovo je sunce iz Teletubbiesa. Ovo su ljudi u Lidlu, u Italiji. Imamo koje su cene, koja je razlika između nemačkih cena, srpskih, hrvatskih i italijanskih. Znači, avokado je jako jeftin, €1,20. Jabuke 3 € 2,5 kile. Šta je ovo? Kilo piletine 10 €. Znači, isto kao... Sa pilećeg bela. Da, pilećeg bela. Znači, isto kao u Nemačkoj. A pazite ovo, pizza margarita 5 € 3 komada. 5 € 3 komada, a u Nemačkoj 3 komada, koliko? 3 €. Da. Ok, ono nije bilo fair, ovo je baš od Lidla, 4 komada, 4,5 €. Što je ok, Sladoled isto. ali sladoledi su ko u nemačkoj cene. Ok, pomfrit kila, €1,85, još nije ni na akciji, tako da to je malo jeftinije nego u Nemačkoj. 2 litre vode, 21 cent. Ovo je najjeftinija voda koju sam ikad vidio u životu, znači. Pogledajte ljudi dizajn Lidlovog čipsa. Šta je ovo, kakav je to čips? Ovo je ko onaj domaćinski. Popcorn. Dizajn im je do jaja. Ovo ćemo da uzmemo, da probamo. I to ćemo da probamo. Ova dva. Pringles, €1,79. Smoky quattro formaggio. Šta je ovo? A ne, piše samo formaggio. To je kao sir. To je samo sir. A je ovo, brat? Ovo ćemo da probamo. Crno limun, šta? To je kao kola s limunom možda, a? Šta misliš? Ali nije zero, to vidim. Ne, to ćemo da, baš me zanima šta je to. I uzet ćemo u neku klasikicu. Monster je €1,5, ovaj Kong je €1,20, to je 500 ml. Da vidimo brašno, koliko košta? 50 cent brašno. I uzet ćemo ljudi jedno brašno i ono hoće da ponesemo vodu iz Italije i brašno iz Italije i da napravimo picu. Da vidimo da li je stvarno razlika, znači brašno iz Italije i voda iz Italije. Ili je to samo lažno. Evo, ideal for pizza. Eto, baš ćemo da vidimo. Maslinovo ulje kilo, to je litar, 5,79. A gledajte sad barila koja je u Srbiji, no 500 dinara, €1,85. Kilo špageta, znači ne 500 grama, nego kilo, isto kao i ovi tortiglioni ili kašica već. Integralno je €1,29, 500 grama. Evo su ljudi nazad u hotelu, znači išli smo po picu kod one Da Mama pizza gdje smo vam snimali kako su pravili ono šta god da je. I uzeli smo jumbo picu od 24 € koštala i možete birati koliko ćete kao ukusa, znači koliko ćete različiti pizza u tu jednu. Pizza 50 cm, sad mogu teško nemam pojma, ali ono što mi nikako nije jasno je da stavljaju kupus. Kupus stavljaju na capricciosu. Zašto stavljaju kupus? Znači pizza iskreno izgleda dobro, sem ovoga. Zašto kupus? Zašto kupus? Ne razumem. Uzeli smo znači capricciosu. Ovdje je nešto kao paprika, luk i kobasice, a ovdje je tunjevina sa lukom i još nešto, nemam pojma. To smo uzeli da isprobamo, ogromna je pizza, ovo ćemo i sutra isto da jedemo. Za ručak ćemo to jesti pošto smo se zeznuli i nećemo više idemo kad je najjače sunce da jedemo jer umreš, znači bukvalno umreš, tako da ješćemo to u danju, možda i na plaži vidjet ćemo i onda sutra ćemo za večeru da odemo negdje drugdje čisto da vidimo. Možda pastu neku, to nismo do sad jeli, tako da eto, možda pastu neku. Tako da vidimo se sutra. Vratili smo se sa plaže, sad ćemo da isprobamo par onih grickalica što smo kupili u Lidlu i u ovom marketu što je tu odmah i da vidimo šta valja, šta ne, i onu kao limun sodu ili šta već, limun kola neka nešto poga pit. Tako da ajde to sada probamo. Znači, to su stvari. Idemo prvo da probamo, znači cipali smo za degustaciju taj limun, kola, šta god da je, vidite kako izgleda. Tako da ajde vidimo. Šta je? Probaj ovo. Odvratno je. Šta je ovo? Kao da su negro bombone, brate, stavili u ovo i... Jeste, kao ti crni bomboni i onda kao gazirali. Onaj likoriš, kako se to zove, ne znam. Užas. Užas.
Da vidimo sada, znači ovaj kao domaćinski čips iz Lidla. Inače dizajn kidalice. Idemo sad da vidimo, miriše na papriku. Izgleda, čips od paprike. Dobar. Dobar je. Koji u Nemačkoj. Sad isprobavamo Lay's Max, običan slavi čips. Ali vidite, isto je, da kažemo, kao te deblje rezove ima. O, fake. Ima obične rezove. Čips ko čips. Znači, kao čipsi, isti đavo. Ja mislim da Lay's u Srbiji jeste čipsi. Idemo sada na ovo, kao klipsi onaj od sira, ali pizza. A, jao, to je taj fake miris, to je to. Jamo još? Što ga više jedeš, bolje. Ali onako na kraju ima teksturu kao onaj smoki za bebe. Ali okus je kao dinosaurići. Kad si jela dinosaura. Kečapa. Nije samo kečap. Osjeti se malo nešto... Origano. Origano, da. Dobro je. Sve mi je dobro, sem one soda od limuna. Ovo smo sada uzeli. Znači tuk. I bilo je 3,5 eura, ako se ne varam, ili 4, a dobiješ 8 komada, što je ono VTF. Čak ja mislim da je 2,5 eura, pa da si ti rekao, to sve 2,5 eura? Ne. Onda je 3,5, ali nije 4. 3,5. Pogledaj to. Znači, još 4 ovakih. 8 paketa. Ovo prvi put vidim u životu. Pazite ovo. Šta je ovo, brate? A? Jesi vidjela ti ovo nekako? Kako su tamni, brate, što je ovo? Šta je ovo, bre? Mnogo je blago, bre. Možda zato što smo jeli ovo što je jako začinjeno. Ali baš je blago. Ovo mi nije baš. Šta je tebi bilo najbolje, a? Pizza ring, zato što je nešto drugačije nego čips. Kao malo drugačije nešto da pojedem. Ovo mi je isto najbolje. Pa onda ovaj paprika čips, klasika, Ajde prvo. ali je dobar. Pa onda ovo, isto klasika, ali je dobar. I onda ovo mi malte neko da jedem samo kreker. 8 od 10, ajde, ako je malo slabije 7,5, 7 i ovo mi je 5. Isto. A ovo mi je 0. Znači, ovo je katastrofa. užas. Ja ne znam kako to ljudi piju. Pišite šta vi mislite, šta bi vama bilo najbolje od ovoga. Like, share, subscribe.